Ćao društvo, imamo neki brod. Brod koji stoji na Rajni, u Francuskoj, ukotrvljen, ali crklo grejanje. Ima originalno webasto grejanje koje više ne radi, dotrajalo. Znači, pokušavali smo tu danima da to rešimo, ne bi li upalilo, ali jednostavno taj deo što baca varnicu, ovo ono, je otišao, izgoreo. Nije ni čudo, to nikad čišćeno nije. E sad, šta napraviti? Problem je što ti delovi su ekstra skupi i jednostavno neisplativo. E sad, Vejvor nam je uleteo u pomoć i poslao nam je njihovo webasto. Nešto slično mi je već poslao. Sećate se da sam prošle zime snimao kako sam rešio grejanje. Da, rešio sam grejanje za radionicu. Ali ono je bilo onako u kutiji, baš bukvalno za radionicu. Ovo je ugradno koje se može ugraditi u kamione, u kamp kućice, u Volkswagene, u ne znam kombije, u autobuse, u ne znam nija šta, gde god treba, što kaže da bude zimi toplo, a to što vozite ne greje dovoljno. Tako da ovo radi na naftu, troši jako malo struje. Struje skoro ništa. Što kaže, jedino pri startovanju troši da ugreje taj grejač, ne znam ja to baš tačno kako funkcioniše, ali ima samo jedna mala pumpica koja, što kaže, dozira, kad to upali, dozira i jedan ventilator koji izduvava taj topao vazduh, to jest uvlači hladan, izduvava topao. Vidjet ćete i sami, danas ćemo to raspakovati, probati da testiramo to na licu mesta, da vidimo kako to radi, da vidimo koliko to topa u vazduh šalje i da vidimo da li će to uspeti da zameni to webasto. A jednom od sledećih nekih videa snimit ćemo mi bar deo ugradnje, da vidite kako to izgleda na brodu, da kako ćemo mi to zapravo ugraditi. Ajde da vidimo šta je to stiglo. Pogledajte, kutija je prilično velika, baš sam se iznenadio. Stigao je rezervoar. Znači, on nama ne treba, ali koristit će za nešto, za neke projekte. I stigle su dve kutije. U jednoj je bukvalno taj grejač ili vam taj webasto, a u drugoj je dodatni privor, razno razne cevi, elektronika, creva. Vidit ćemo i sami šta je. Sada ćemo da vidimo, ovog ćemo da uštekamo ovde. Evo, znači, take su džeksne. Jel se kaže džeksne? Jeste ti čuo nekad za naziv džeksne? Džekovi, džeksne, to je na engleskom, a inače na ono, džekovi. Evo ga, ulaz. Ja kažem džeksne pa me zafrkavaju. Ulaz vazduha sa sve filterom da ne ulazi lišće. Evo imaš tu ovaj, kako se zove, ove vezice, ali neće nam trebati, ajde. Neće nam trebati, ja dobro. Inače, ovo stoji u ovakvom položaju, tako da ove cevi dođu dole. Pa smo mi evo privremeno stavili, znači ove metalne ovako, ovu konstrukciju, da nam to lepo stoji i da imamo pristup ovim cevima dole. Čekaj tu nafticu da rešimo. Da rešimo i nafticu. Viš, ima i električna pumpa koja sama vuče dizel. E, sad ćemo da ga položimo ovako. Znači, još ovde usisava hladan, zato što piše iz strelice nacrtana da ulazi. A i ova nafta pored vrelog ne bi sigurno ovaj bila. Čekaj, ali ne izlazi tu vruć vazduh? Zašto tu je izlazi, tu izlazi... A, auspuh. Auspuh. Ćemo da... Ja bih prvo ovo stavio ovako tu, neki izviri ovamo ovaj, a onda
to. No što ovako nekako tamo savijemo. Stavimo ko... Nema veze, ko na traktor. Ođak, ko na traktor. Ovo vamo, ovo vamo. Super, viška. Da. Možeš i ovu šalu. Možemo, menjavit ćemo. Znači, on ima, može da ima i razvodnu za dva izlaza, znači ako je auto, kamion u pitanju, dva izlaza, jedino je problem što su oni poslali samo jedan, onaj zadnji izlaz. Ovo će nam trebati samo kad budemo kupili veći brod sa dve kabine. Da nam greje u dve. Da greje u dve. Da se okreće. Pa da, i to montiraš ovako na zid, da, onda ti samo ovo štrki. Da, to se montira na zid, naravno. Na zid. U kabini. Probuši, ovo obično stoji pod sedištem ili negde se ne vidi. A možemo i to da prikažemo kad ga budemo montirali na brod. Sada idemo pumpenzi. Evo ga, strelica, strelica, izlaz, ulaz. To sad kad staviš ne moraš ništa ovaj tamo na brodu kad budemo ugrađivali. Ne, ima on držač. Ima on držač tamo da od stare pumpe, tako da ostane on tamo. Dobro. I ovde je znači bolice. Ulaz, vidiš. Čudno je da nisu ovaj dali držače za, za pumpu, ovi su labavi. Pumpa obično treba da stoji, znači nekih 45 stepeni. Evo, našli smo i držač za pumpu. Da, ćemo da stavimo. Ma jok, stavit ćemo držač, prešte. Ovaj je crevo toliko dobro. Pa da je silikonsko neko, mekano. Ću na kraju. Morati da ga... Ne možeš ga skinuti, Bog. Ekstra. Knap. To da ne zuji, jebi ga kad bude noću... O, pardon. To da ne zuji kad bude noću radilo. A spavam u kabini. Broda. Evo ga. Ili kamiona. Ili... Von Wagena. Von Wagena. Ili šatora. E, sad možemo da vidimo šta kaže ovde struja. Struja, bruja. Je li ima on ovde osigurač? Mora da ima. Ima. Osigurač.
Evo ga, odmah je upalio. Evo ga, odmah je upalio. Sad da se naučimo šta kako je. Pa sad treba da vidim automatic mode operation, automatic mode operation, 20 years, plus minus, znači on ga sada ovde traži P24, P12 volti, znači to on kaže, power off status, power on state. Power on, H3, 18. Dobro. Inače, displej non stop je, stoji uključen i, što kaže, troši struju. Ali, pogledajte, 0,01 amper, znači 100 miliampera vuče, što kaže, kad je stand by, kad je ugašen. E, sad ćemo ga upaliti, da vidimo koliko će on da troši. Pali Carlos. Što ovo ne radi? Ne znam, podesit ćemo. Evo ga. Evo ga, 1, 1,5, 2 ampera, 3, verovatno usijava onu žarnu, 5 ampera, 6, 7, viš kako postepeno. Evo ga dimče, snimi dim. Dobro, dobro. Sad pali. Slabo to nešto dimi, ali nema veze. Čekaj, sad ću dimiti. Savu. 8 ampera vuče, 8,5 momentalno. To je prilično. Evo ga. No, ništa ne dim je. Evo, jedva nešto da se vidi. To ima katalizator. Da. Evo ga, 8 ampera, konstantno 8,5. Vidjet ćemo kad upali punom snagom koliko onda vuče. Evo, pumpa krenula. Pojačava se, ali ništa baš ne dimi. E, i pade, pogledaj, sad vuče amper i po dva. Uvijek zaukao. Dajmo termiku, da merimo. Sad ćemo. E, sad ćemo da iskoristimo ovaj Wavorov, ovaj, znači termokameru, da vidimo koliko to greje. Sad ćemo da vidimo. Što kaže, hladno.
talospuh je vreo. 170 stepeni, 150. Oho, vidiš kako ulja, ko plamen da šiba. Vidimo. Stepenija cev. Dobro, dobro. Evo čekaj, vidi. Plastiku, samo malo. Dakle, ne mogu da izmerim, pošto mi tamo 40 stepenije plastika. Ne, 40 stepenije, on je 40 stepenije. Jeste, jeste. A, meri mi ovde. Ovde. Muti meri na šeljeni. Da, na šeljeni gde možda meri nema ni točno. Da, da. Evo ga. Znači, 90 stepeni izlazi taj vazduh. Vreo. Ali mi je ovo zanimljivo. Kao plamen da kulja. Sto stepeni vreo vazduh ide. Ovo tu plastika. E sad da vidimo koliko je bučno. Pogledajte. Otprilike to je na jedan metar se meri. Znači oko 70 do... ja pričam, pogledajte, 80... Ovo nema veze. 80-90 decibele kad pričam. Ali kad ne budem pričao, pogledajte. Znači, oko 70 decibela je bučnost. Inače, najveća bučnost dolazi od auspuha. Što znači, auspuh napolje, i on uopšte nije bučan. Čuje se šuštanje, gorionik, naravno, nije bešuman, ali sva buka dolazi iz auspuha. Evo ga sada, što kaže, kad je u nekom radnom stanju, oko 1-1,5 amper troši. Jedno ga društvo, videli ste kako to funkcioniše besprekorno. I dobro greje, i ne pravi mnogo buke, i ne vuče puno struje kad radi u maksimalnom, ono, ne maksimalnom, nego kad postigne temperaturu, onda to održava, vuče amper i po, što nije mnogo. Mislim da će mnogima ovo koristiti, mi ćemo to ugraditi na taj naš brod, vidjet ćete, snimit ćemo sigurno video u vezi toga. Hvala Vejvoru još jednom, za one koji su zainteresovani ovo da kupe, imaju link u opisu videa, imate i kod za popust, tako da obavezno to iskoristite. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!